Danas ću leteti paraglajderom iznad Ohridskog jezera. Ovo je najlepša lokacija za paraglajding u Makedoniji. Mi smo na planini, je li tako? Na planini, da, ona se zove Galičica. Priprema je tu uz sve sigurnosne provere. Letit ćemo oko 20 do 30 minuta. Iznad samog Ohridskog jezera. A poletanje je vrlo lagano i jako interesantno. Ovo je tandem let. Instruktor Kristijan upravlja, a na meni je bilo samo da uživam. Cena kreće od 69 evra pa naviše, zavisno od dužine leta. Išli smo čak do 2800 metara visine, a zatim krenuli na jug. Ušli smo i u Albaniju u jednom trenutku. Sletanje je takođe lagano, samo treba slušati instruktora, a mi smo se spustili na plažu pored Ohridskog jezera. Uspio sam, a da nije ovog čoveka, on je glavni. Sada znam i kako je ptica.